mnogo mi uspuno da vezuje za vaše obdeljenje. Za početak, pa rećemo da nikad neću zaboraviti torte koje ste pravili. Neću zaboraviti vašu kontinuiranu priču, neću zaboraviti vaš neprestani smeh, neću zaboraviti vaše razbijene noseve. Neću zaboraviti koliko ste me namučili da snimim ovaj film. Kako, dosta toga ću zapamtiti. Ali ima neke ljude su dosta muzeja i bioskopa. Tačno, mi smo bili u muzejima i u bioskopima, bravo Vladimira, i to bi valjalo da zapamtimo. Tačno, sve naše obilaske, tako je, tu sam uvek uživala sa vama. Da nas opišete u dve reči i da ste izašli sa vama. Da nas opišem u dve reči. U dve reči bi bilo duhoviti i sjajni džavac. Eto, to je tri reči. Kako ste izdržali s nama ove dve godine? Pa, nije tu bilo nešto mnogo da se izdržava, da ti ja pravo kažem. Ponekad ste bili naporni, ali preživi se to. Sanja mi je rekla da obavezno kažem reč poltron. To je reč koja ima ružno značenje. Sanja, niste poltroni. Tako da, mislim. Tako mislim. Eto. Šta mislim da naša sredenja? Pa sad, ono, ajde da lepo za kraj. Pa ja mislim da vi dobro znate šta mislim, jel tako? A nasim će koje sam najlepše uspala. Nema veze, ovo je super. Ovo ne. Pa, osnovde, prvo odeljenje kome sam predavao u životu i moram reći, moja omiljena odeljenja ove godine, iako sam imao četiri odeljenja. Dobri su život, nisu uvek mi bila zanimljiva kod njih na času. Jako su pametni, takođe moram dodam. I mislim da je uspešno bila naša saradnja. Iako ih znam kratko, osnov B na mene ostavilo jako utisak. Jedno najlepše sećanje bit će mi kada smo igrali stoni tenis. To nije jedan od mojih omiljenih sportova, ali sam posle igre sa njima mnogo više zavolio taj sport jer ćemo uvek posjećati njih. Pamtit ću osmog vijeka kao odeljenje puno humora i svaki čas njima je bio nova avantura. Jako mi žao što se raspalo. Osmog vijeka će mi ostati u sećanju kao jedno vrlo ambiciozno i vredno, ali u isto vreme veoma zabavno odeljenje prošara. Mnogo će mi nedostajati i smatram da je to najbolje odeljenje kom sam ikada predavala. Jedino mi je žao što sam ih nekada neosnovano opominjala i upisivala u napomenu, a to je zapravo bilo prouzrokovano iscrpljenošću i umorom zbog penjenja na treći sat. Ovom prilikom im se javno izvinjavam i poželela bih im sve najbolje u životu. Napravo dana štavnje, mi se vraćamo kuće. Najbolje je da mi smo ugrali. Evo sam druga strana. Brava Sanja. To bi mogao da središ. Šta misliš, da li dalje gledaju?
Bože, luda deca. Iako ja ne znam da igram stoni tenis, oni su me naučili da igram stoni tenis.